Pozdrav svima. Nastavljamo da pratimo aktuelnosti sveta šaha. Trenutno se igra evropski pojedinačni šahovski šampionat za 2022. godinu. U pitanju je Slovenija, Brežice, Terme Čatež. Evropski šampionat traje od 26.3. je krenuo, a završava se 7.4. za 4 dana. Inače, šampionat je prilično jak, dosta zvučnih imena ima iz Evrope. U toku je 8. kolo. Prilično dobro igraju srpski velemajstori Velimir Ivić i Aleksandar Inđić, obojica sa po 5 poena. Takođe, hrvatski velemajstor Ivan Šarić, koji takođe ima 5 poena. Danas je možda i, da kažemo, balkanski derbi na šestom stolu, na visokom šestom stolu između Aleksandra Inđića i Ivana Šarića. Očekujemo dobru partiju, dva fantastična igrača i vrlo verovatno ćete već sutra imati priliku na našem kanalu da gledate tu partiju. Velimir Ivić igra na petom stolu, a recimo Joe Bava na osmom. Tako da, jak šampionat, ali dobre igre naših, ajde da kažemo i balkanskih, velemajstora. Partiju koju ćemo danas gledati na našem kanalu je najkraća partija na ovom šampionatu. Partija koja je trajala samo 11 poteza. Partija iz 6. kola, ne tako poznati igrači su igrali Dubnević Maksim, momak, odnosno dečak iz Ukrajine koji ima svega 12 godina, je igrao protiv Alessandro Franka iz Italije. Beli je bio Dubnević i partiju je otvorio potezom E4. Crni igra D5, skandinavska odbrana. Beli uzima. Sada glavna varijanta je da i crni uzme. Naravno, skakač C3. Ta dama se sklanja na A5 ili se vraća na D8 ili na D6 itd. Ovde crni igra skakač F6, takođe čest potez. D4. Sada crni uzima skakačem, može i damom na D5. Međutim, ovde se crni odlučuje da igra prvo lovac G4 sa tempom napada damu, pa verovatno želi kasnije da uzme na D5. Međutim, sada beli igra F3 sa tempom napada lovca. Lovac se sklanja na F5. Još jednom sa tempom G4 juri ovog crnog lovca. Lovac G6. I sada beli brani ovog pešaka na C4. Pošto je sa tempom oterao lovca, sad brani pešaka i crni ne može da uzme tog pešaka na D5. Crni nastavlja E6, gambitna ideja, gambitna varijanta. Sad beli ako uzme, crni uzme i ima pešaka manje, ali ovi istrčali beli pešaci ne stoje baš sjajno i beli ne zna u koju će rokadu, nije baš prilično bezbedna ni mala ni velika rokada. Crni može i u malu i u veliku, ima otvorenu F liniju, tako da ima kompenzaciju za žrtvovanog pešaka. Međutim, beli naravno ne uzima na E6, nego igra skakač C3, brani još jednom pešaka na D5. Sada crni igra lovac B4, vezuje tog skakača na C3 i želi da uzme na D5. Međutim, ovo je gruba greška. Možete za trenutak da zaustavite video i da pronađete kako beli dobija ovu poziciju. Nije teško, jednostavno je. Ako ste pronašli dama A4, dvojni udar, čestitam. Nije bilo teško, napadnut lovac, šah je u pitanju. U nekim varijantama crni ima
potezom skakač c6 da odbrani šah i da brani lovca, međutim sad skakač c6 ne može zbog pešaka, znači direktno gubi figuru crni već u osmom potezu. Crni je ovdje još nastavio skakač c6, beli uzima. Sada crni ide u rokadu. Verovatno se plašio mogućnosti uzimanja cb7 uz otkriveni šah, evo recimo na ovakav potez, uzimanje otkriveni šah i visi top. I sada na, kad se brani od crni od tog šaha, sledi promocija još jedne dame i ovo je ogromna, ogromna prednost za belog. Zbog toga crni odmah se sklanja kralja sa ovog sa mogućnosti otkrivenog šaha. Međutim, ovde od rokade svakako bilo bolje da ne izgubi ovu drugu figuru. Jer kada ode u rokadu, izgubit će i lovca na b4. Znači, prvo je mogao da među potez da uzme sa šahom. I sada kada uzme beli, sada da ode u rokadu ili još bolje b6. Naravno, i ovo je izgubljeno. Ima figuru, crni ima figuru manje, ali nema dve figure manje, mogu je jednu da spase. Međutim, on ovde to ne radi, odlazi odmah u rokadu. Naravno, beli uzima i drugu figuru, dama b4. Crni još pokušava da osvoji ovog jednog pešaka i eventualno da iskoristi loš položaj belog kralja. Međutim, ogromna je prednost, dve figure prednosti. Beli igra skakač sa g na e2. Napada damu, razvija skakača, brani skakača na c3 i u ovom trenutku crni je video šta se dešava, da ima dve figure manje i u 11. potezu predaje partiju. Ovo je najkraća, najbrža partija na ovom evropskom šampionatu, samo 11 poteza. Mladi Dubnević, ukrajinski igrač, ima samo 12 godina, ima već rating oko 2100. Znači, čini mi se da je perspektivan, dobar, mladi igrač. Znači, videli ste kako ne treba da se igra u otvaranju, ogromne greške, jednostavno u ovoj poziciji ne lovac G4 bespotrebno, nego uzeti ovde i nastaviti normalno partiju. Posle lovac G4 koja je bila greška, F3, lovac G6, C4, E6, sve to bilo, mislim, ok, kad je već slabiji crni, skakač C3, e sad je ogromna i ključna greška, lovac B4, gde se namešta odmah na dvojni udar. Znači, ne lovac B4, greška, mogao je da nastavi, recimo, da uzme na D5. Sada, možda beli ima i G5 nastavak. G5 nastavak da otera skakača, pa onda da uzme na D5. I da ima tog zdravog pešaka prednosti. Na skakač H5 ima i ovakav potez. Pa preti i F5. Sve ovde visi. Beli je svakako bolji, ali crni je mogao da nastavi. Ovo je bila gruba greška, lovac B4, posle koje direktno gubi. Videli ste najbržu partiju na aktuelnom i trenutnom igranom šampionatu Evrope. Ako vam se svidela partija, ostavite like na partiju. Ako vam se sviđa ovo što radimo, zapratite naš kanal. Takođe imate mogućnost i članstva na našem kanalu. Svaki novi član nama puno znači. Hvala vam unapred na tome, hvala na gledanju i vidimo se uskoro.